Jeste želja tih, lidera, ali želja naroda nije da uđe to. Ljudi običnih, da bez obzira na retoriku, bez obzira na propagandu, kolika je želja da uđu u sukob? Znate šta, rađene su neka istraživanja i pitali su narode, nekoliko Nemce i Francuze, na primjer, da ne govorim više Šveđane, Litvance i Letonce, njih ne treba ni da pitaju, da li bi oni učestvovali u ratu kad bi njihova država bila napadnuta. Odgovor je bio zanemarljivo mali broj, rekao da oni ne bi učestvovali u ratu dobrovoljno ni kad bi njihova zemlja bila napadnuta. Dakle, to o nekim evropskim snagama to nema veze. Prvo, oni nemaju fabrike koje mogu da naprave dovoljno oružja. Oni su prosto deindustrializovani. Oni taj segment industrije, oni imaju neku drugu i imali su donedavno. Ali vojska, odnosno vojna oprema je bila prepuštena NATO, odnosno Americi. Tu su oni zarađivali.